Krile, slušaj tamo, pazi na šapicu, nemoj da iskočiš kroz prozor, jasno bre. Stari brat, ajde na prozor, brzo, čuvaj tamo. Tako je, Krile, tako je, pametan. Dobro je, dobro je. Krile mi prekinu snimanje. Dobro, mrcim, ja, dobro, dobro, u redu je. Gde ti šmirgla? Neće da šmirglaš? A? Vi što zbogi testere kad laši. Ajde kaži čao fanima, lajkujte video, subscribeajte se, zovite nas da vam pravimo pozore, donirajte i poruči telefon. Ćao, čao, dosta je bilo, čao. Hello, Krila, dobro jutro. Da, da. Šta to tata radi? Šta to tata radi? Sveće! A Krilo, šta je bilo? Ja, uh! Evo, Krile radi. Vidim šta ga tata naučio, Stevo. Pa da. Ajde, Krila, hop! Pokaži kako ti ništa ne rušiš dole. Pa da, mačka naša. To je sjelica. Nemoj sjelicu da ruši. Da, gde je mama? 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 Nemoj guzicu da mi snimaš. Ja ne volim to. Šta hoćeš, znaš i turkat na snimcima. A ja ne, samo kad mi plati. Kao da mi je mutna kamera. Kao da mi je mutna kamera. Mutna? Sad bolje. A? I zamk. Steva namestio zamke. Pa da vidi, jel ćeš uočiti problem? A, ja vidim. Imam dve glave, ja. Krile. Krile sa nama, čuva nas i pazi da se tata ne povredi. Počne lajati. Hitna pomoć. Počne lajati da se ostavi mašine. Šta diraš te mašine? Vidi, pali. Pali mašine. Pali. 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 Thank you.
samo zaboravila, ma. A. Kad se radi, mora se pije rakija. Tam ti je. Slučajno ako cečem prst da ne nulati strah. Vitamini. Od unje. Trenutno beležimo materijal, da ga sklapamo. Znači imamo ovo su donji, gornji delovi. Isto ćemo raditi s ove druge strane. Dubljina materijala je 7,2. Falc je 12 mm. I onda to povučemo jednu liniju. A nekad povučemo i dve. A ne. Štim u oko. E sad, to uvijemo isto na ova dva komada. Možemo da precrtamo sa ovog, ali mi ćemo da idemo školski. 7,2. Ovako. I kada ovo radite, uvijek trebate da radite da ne pričate i da nema žena oko vas, što bi bilo najbolje. Ali pošto bez njih ne možemo, ali bez priče, mi ćemo profesionalno da uradimo sve bez greške. Tako, tako. Da nema žene, ne bi ti snimala. Pa dobro, sad. To si upravo. Našli bi neko ko... Komšinicu, ne daj Bože da nađemo. Vidiš, Bog me kaznio. Evem ti žene. Šalim se. Ja moju ženu jako volim. Volim. Stvarno mnogo volim, pogotovo kad smo sami. Onda najviše volim. A to nošće kad legnete pored vaše drage. I onda zagrlite od pozadi, legnete da spavate. A vam onako sve lepo, znate da je tu. Ja. Mogu sam malo duže, ali tamo će biti ovo. A srednji komad, njeg isto beležimo. I najbitnije vinkla je ovo. Ovo. To će zanimati ljude, šta znači to vinkla? Vinkla znači da ćemo ovdje izbaciti jedan deo i onda će biti rupa, to ćemo vam pokazati. Pa krilo kad uđe, on uđe tu i tu dođe dig guma. Ovo je srednji komad koji će da spaja. U sredinu će ovdje stojati, ovako će to da izgleda. Stavi za mene. Ovo će dođe tu, ovo će dođe tu, ovo će dođe tu. Da? I oni tamo komad će dođe gore. Izvekneša. Lagno umjesto vas, da imate vi. Da snima. Daj ponovi, zato što sam pauzirala kad ti je palo. E, kažem, dobro je da imate suprugu ili ženu. Sad možete imati jedno i drugo, ja ću da vidim da nađem to drugo. Ovo je... Ja... E, to je nasilje na muškarcima, kad ne slušaju. E sad, pošto smo to uradili, tako sad ovde... To je to. Idemo dalje da radimo. Vidimo se nam u nastavku. Ćao. Ćao. Spremit ćeš ovu mašinu iza, ako nešto ima na nju. Bome budem. A ti snimaš. Bye. Evo, mašina je gotova, čista. Sad ćemo da uradimo ove X-ove što si pitao, da kažem ljudima šta to znači. Sad ćemo da izbacimo te X-ove napolje. I onda krećemo da bušimo sklapanje i to je to. Zato što će to isto ljude zanimati, zato i pitao. Da, sad ćete da vidite šta znači to 12 mm što sam rekao. Znači ovi hode, vidite ove dve linije? Da. E, te dve linije, tolika rupa će se namestiti od drvetu, plus nešto još. A sad? E sad.
Znači 12 mm ćemo da podesimo ovako. Ovde 20 mm, a ovde sad na 11. Bićemo sad 11 mm. 12 mm ima tako. Da. Ne morate baš sad vidjeti sve u milimetru, ali znam ja šta pričam. I sad ovde dubina će da bude nekih, pošto da bude, ako stavimo 25, ne može, 28 mora da bude testera. I kad se stavi dig guma, onda će biti na 25, to će on takođe objasniti. A ovde na 28. Dodatno, na ovu istu mašinu ovde moramo da namestimo suprotno od onoga tamo kako bi mogli da izbacimo tu lajsnu i normalno ćemo isto ovde podesimo. Vidite kako to sve namešteno profesionalno, to se nešto steva na mesti izgara, pametnica naša. A ovo isto sad spuštamo dole testeru, snimim kako se spušta testera. Vidite, sad ćemo ovo da spustimo na 28, da dobijemo kao na onu drugu. 28, sad ćemo da pritegnemo. Ljubavi, možeš da nabiješ ovu lajsnu ispod, znaš ono? Znam. Nabij slobodno. Dobre, odlično da nam ne padne. 30, 29, okay. Samo trenutak, 28, nabij sad. Ova lesna mora tu. I ovdje stavimo 12. Ako hoćeš odavde da im snimiš, sada ova dubina testere je na 12 mm. Da, tako. Mi ne možete da vidite iz tog ugla jer vam tu povećava, ali ovdje ima tačno 12. Evo iz ovog ugla se može lepo da se vidi. Pa pokušaj. 10 tačno, a više. Da. Pa nema, ja ne grešim, ja kad ubodem, onda sam ubo. Pravu rupu. Vidimo se u nastavku. Evo sad ovo drvo, srednja pregrada, ovde će se izbušiti. I on će da uđe tu unutra i vidite da je to obeleženo. A ove ovde dve linije što vidite, to će ovde, odavde, do ovde 28 da bude rupa. Znači ovaj da je ovako, ovaj do tu, i ovo do tu će da se izvadi i tu će da uđe prozor unutra. To ćete videti. Čekamo da se počne. Samo budno tu i tu bušimo i sklapamo. Jep. Ej, ovu mašinu moraš da mi bezbediš ako ti nije problem, ljubavima. Nije. Okay. Kad me tako lepo moliš, onda sve možeš da dobiješ. Mogu još nešto ti kažem. Reći. A da ne čuju ljudi. Vale nije tebe. Pa što to kažeš da čuju sad svi? Sad znaju šta sam ti rekao. Ti smeta? Ne. Ljudi moraju znati da se mi volimo. Da, volimo se. Krile to volimo, tako? Daj krile da ti izmerim ovo. Da vidimo koliko dugačko. 10 cm. Ja. Pa veliko ovo imaš. Čekaj da idem drugo. Stani, ovo je 11, bogat. Naš krile, vidimo šta tu imaš još. A šta se kesiš? Šta je to? A?
Ne smijem da direm džoku. Dobro. Jao, blese naš. A ste vidjeli kako ne da Krile se čuva. Sve do ženitbe, ali tako Krile? A da, ništa pre braka. Jajoj. Joj, što me samota, joj. Boga ti Krile. Mlađa. Nikad te zubi. Baš da je naš. Daj da vidim zubi će te tvoje. Daj, daj Krile da pokažemo zube kako imaš. Raketa, vidi jebote ko vuke majke mi. Baš ima očeke velike. Ima očeke, baš velike očeke ima. Baš je ko vuk. Pa ti zamisli kad bi on ujeo nekog. Neću se mišli. Ne treba nikog da grize. Grize ko on tu buva sva, vidi. Zajebavaju Krile, bre. Nije dosta ove buve što te grickaju. Pazi Krile, pazi, Krile, pazi. Ja. Njoška lepa. Inače ja kad se probudim i kad odem sa kreveta, na primjer, ranije kad ustanem, Krila odmah ubaci tu da ja ležim i ne legne kako lako bi neki pas legao, nego legne kao čovjek i stavi glavu na jastuk i legne pored mame. Pa da. A kad legnemo da spavamo, ne možemo da legnemo da spavamo dok se on ušuška zajedno. Evo kaj on vata i jede. Pametan Krila drži pikance. To se ne jede. To se ne jede. Nisi Hose. Što gledam pikava, to je baš bi. Češ cigaru? Ajde. Nemoj mu davat, poješće cigaru. A on voli duan da jede. Da. Jer ne znam zašto on voli duan da jede. Daj, evo ti Krile, ajde, zapali. Stavi još to. A lako vidi tu, ba, čekaj. Gledaj mamu. Eee! Gledaj mamu! Poješće ti to! Neće, pojede. Tako tu stavi Krile. Mir. Mir. Drži. To, matari! Ne, pusti Krile. Eto, vidjeli ste Krile kako drži cigaru. Možda da smo mu zapalili, on bi je držao bolje, ali pošto nije bilo upaljeno. A da. Idemo se. Još? Još malo. Još? Neće vidjeti da imamo dobro, vidi, sva skrivoda. Krile. Rano si ti počeo da talasaš. Hajde Krile, hop. Hajde, hop. Sedi Krile. Hajde, sedi. Ovo za cigare ide. Sakrivaj cigare, Krile to. Pa da. Pa da ne zekneš, matori. Hoćeš da zapališ? Nećeš. Pamet. Naša zverka. Ima ovde na leđima, Ljubav, jedi snimi. Ima, ovde se gricka mnogo, vidi, otpala mu dlaka koliko se gricka. Dođi Krile. I to od pilatina. A ne znam od čega. Ja znam da je od pilatina.
Stvaraju mu se rane. Š, krila, polako, neće ti mama ništa. Vidi, dlake mu otpadaju koliko se izgricko. Ljudi moji, nikad nemojte davati psima piletinu, to se dešava radi piletine i od kosti. A što misliš da je radi piletine? Zato što od svinjske kosti on dobi snagu, ali ne grize se. Dok od piletine, piletina nije dobra za njih, pogotovo za kiču. Mm. Šta hoćeš, lepilo? Maš lepilo? Begaj, krile, begaj. Aš lepilo? Neću. Aš lepilo? Hoćeš cigaru? Krile, hoćeš cigaru? Sa nekim oružjem, on se brani na stokama, tako je grubio. Upucala si našu fileta. Tam živi. Ovo je promašila si. Si vidio kako? Mama, hoće da se upuca. Hajde, hop. Ne, vraći to, vraći. Ide krila ti zalepi. Vraći to, to je lepilo. To je lepilo. Dobro mi je. Poklopi mi uvijek mobitel. Ovako, ljudi moji, kada ste pametni, možete da uživate i da radite, da se volite i da vam bude top. Samo pamet u glavu. Najbitnije od svega je da ne pijete šta? Rakiju. Samo vitamina od dunje. Rakijam tera na mafiju. Pijete kako. Nešto ima neku... Ja se izvinjavam na reči kako... Suze mi kreću. Kad sam ti ubacila nešto unutra. Trebala si još. Pogledaj si oči. Sad ćemo da sečemo, ćemo da radimo, da završimo prozor, ima da dihtuje, da bude dobar i ravan, drž me. Nemoj da me puštaš sad. Ne brinite se ništa, sečemo da sredimo. Evo, duvaj. Moram i da duvam, jebate, vidim koliko alkohola imam u slinama. E, ljubav moja, šta bi ja bez tebe? Ćemo, me nemoj upaliti sa tom cigarom. Neću nikad, da tebe volim. Ajde, puši sad. Vidite, tako treba da budete. Pametni. Vidiš, kašliš. Eto, vidite šta rade cigarete. Da.
Neće. Vidite, kad pas ovdje nešto, odmah znate da nije dobro. Da je dobro, sigurno bi uzeo. Uzeo je ugašao, tako. Da. Šao. Vicky. Čekaj. Lile. Pusti. Pusti, pusti. Pusti. Krile. Krile iz Belavića je skroz. Krile. Fuj to. Daj mi to. Pusti. Nećemo ga razpustiti. Gdje je pojao film? Pušio si dobro. Ne, pojao papir samo. Pojao dobro. Pojao papir i... Eto, vidite kaj poker radi od cigare. Nemoj više da nisi normalan. Dosta moj. Sad ja da radim. Sad, to je što sam rekao, ovdje smo radili 12.28, ovdje ćemo isto raditi 12.28, ali obrnuto, izbacu ovu lajsnu ovdje, ispašće i to će biti falca. Awesome.
onu mašinu ovamo za diht gumu. To se uradi jedan prorez ovde, dođe diht guma. Pa može da dihtuje prozor, da ne duva vetar, da ulazi voda i tako to. To je jasno. Mišamo malo ga. Kad bi imao šest ruku, ne bi mi bilo dovoljno. Jer bi mi onda trebalo sedam. E sad, vreme, možemo tu da merimo i to, ali nećemo, mi ćemo koristimo iskustvo i onda ćemo stavimo ovo, ovo je sve full, ovo je sve dobro, samo ćemo testeru da spustimo unutra. I sad po ovome ovde vidimo da leži na testeru. Koliko leži na testeru, možete vidjeti s moje strane, ali... Vidim ja i sobe. Evo, možete vidjeti tu. Vidite da sad ovo kad ide tu, ide na tester, op, i digne se. Da. Op. Tako. Koliko to malo, moramo još. Evo ovako može da se vidi kad se stavi. Koliko ulazi. Prilike. Tako duće. Da vidimo. Uzmemo malo ovamo. Tako. Ono. Tamo malo. Još malo. E. To je to. Pali. Pali. Nećemo koristiti dodatni alat da puno beležimo, ali možemo koristiti iskustvo. To ćemo ovako mi da precrtamo, ali znamo otprilike. Takođe ovde isto radimo, znači do ovde se buši. Tu se izbuši jedna rupa i onda posle idemo na mašinu da izbacimo taj deo. Ovi delovi što idu sa strane su uvijek ženski. To su ovi što idu ovako ovde. Znate ovako, ovi su uvijek ženski. Delovi? Mhm. Da. Budu vidjeli u nastavku. Da. Tako, sve je obeleženo. Sad moramo podesimo ovo ovde burgiju. Kako ćemo nju podesiti? Sad da vidite. Moramo da uzmemo debljinu materijala koja je 5,5 cm. Vidite? I burgija treba da bude na sredini da buši, znači pol od 5,5 je 2,2,5, ovdje prilike. Mi ćemo stavimo 2,5 i 2,5 je 5, to jest 2,7 mm dođe na 5,5, da kažemo dođe na 5,4, ali dovolj, to je to. Nebitno je, ne mora to da bude sad tačno, zato što to ne igra ulogu nikakvu, milimetar, dva, tri, igra ulogu kada je mnogo veća razlika i onda kada se probuši, gornji donji deo bude mnogo velik odstup, pa onda nema mesa, gde ćete našto misliti.
smo 2,7. Da. Burge igra mnogo. Kod na 2. E, 2,6. 2,4, 2 mm. 2,7. E, tu je negde sredina, da kažemo. I sad ćemo da proverimo da li je sve to dobro i da li je to sredina. Uzet ćemo jedan komad. Ovako. Nacrtat ćemo jednu liniju na 2,7, to je tu negde otprilike. Uzet ćemo ovaj komad. Stavit ćemo ga tu. Ajde, Ljubav, pokažem da li je tu. Sad, burgi, jel tako? Čekaj samo malo. Točno. A vidiš, i sad on buši, dobro, to tačno je tu, mi ćemo bušimo tu, to je u redu. Znači, bitno je da ne probušimo sad rupu, na primer, ovde, znaš, jer ovaj deo će da ispadne napolje, i onda ovde nema mesa, a ovde ima puno. Kad bi izbušili ovde rupu u ovom delu, znači ovde ima rupa, onda ovde imamo mesa, to je ovaj deo ovde, i ovde imamo mesa. Znači imamo, a kad bi bušili, na primer, ovde rupu, onda ovde nemamo mesa. Bude, šta bude, ništa. A ovde vidite šta bude, znači to, ne može. Znači mora da bude na sredinu. Sad izgleda kao džok, ali ja se izvinjam, nije vidio. Ide da bušimo. Češ da je kresneš, reći ti. Samo okreneš kao kazaljka na sat jednog. Tri, dva. Jedan ću malo u koju stranu. Thank you.
Znam, ali ti tu stavljam, to što kad ćeš raditi muški dio, da kad ću ti to očistiti tamo. Evo sad imamo rupu, vidite, trebalo je malo da ide na gore ovamo, da bude ovo isto, ali ovo je odlično zato što ima mesa. Loše bi bilo da je rupa otišla još gore, onda ne bi bilo mesa. S obzirom da je materijal deblji nego što se inače radi, masivnije za gospodina, ovo je skroz sve full. Sad ćemo da isečemo ovako ovde prorez, da ovde bude taj ženski deo koji ćete sad upravo videti. I naravno ono kada sam malo pre rekao i za žene i to, nisam mislio ništa loše ženama, već sam teo da kažem da je mnogo teže kada radite nešto i morate da objašnjavate. A ujedno morate da znate šta pričate, kako ne bi rekli nešto što nije. I onda ono da ispadnete, ne znam ja šta, ono kao neki majstor ste, ne znate šta pričate. Tako da, dok vi razmišljate o poslu koji radite, morate da razmišljate, sad na primjer ja ovo dok vam pričam da vam objasnim da razumete. Tako da nije problem bilo ko da je pored vas dokle god vi koristite vašu glavu. I dokle god znate šta radite. To je isto kao, na primjer, kad dajete zadatak iz matematike, ako znate formulu, ako znate taj zadatak kako se radi, ne može niko da vas u tome spriječi da ga uradite pogrešno, ako razmišljate o tome što radite, dodatno imate i dajete pažnju nekom drugom da saslušate ili čujete. Tako da, ono ja sad što radim jeste pričam vama, a ovde sam podesio mašinu potrebno za ovo sad sledeće suradi. Ne prim grešku, palim mašinu od 2 dugmeta i nastavljam da radim. I proveravam prvo. Proveravam. Inače, mašina se ugasi pa se ovo radi, ali iskustvo možemo. Može nam se. Ovdje bi ga malo još mogla budi da ne smeta, da ne moramo da vas pomoći. Borni, ja ću dok očistiti ovaj tu dio, da možeš raditi muški. Evo, gledajte, Aleksandra, kako buši. Buši. Thank you.
I ovi delovi su spremni sad otprilike za ono sklapanje, sem što moramo samo muški deo da odradimo na ovoj mašini, to ćemo odraditi sad. I onda možemo ovo da lepimo, dok se ovo bude sušilo lepilo, ja ću spremiti materijal za krila, to će ići sad mnogo brže nego ovo, jer ovo je bio ragasto, ima više delova, da kažem, ono ide serijski i bit će mnogo brže. Onda ovo da ćemo spremno sve, ostavit ćemo se suši, obudit ćemo se ranije, završit ćemo posao, čovjek dolazi u tamo. Već je danas, a prošlo 12 sati. Da. 4 sata i 9 minuta. Pa tamo, ćemo da legnemo, spavamo, probudit ćemo se tamo oko 10. I završit ćemo posao. Što se toga tiče do kraja, čovjek će doći po prozor i mi smo zaradili 100 evra kroz šalu. Prošu ko pasulj. Pa nije baš. Pa je. Što radiš? Jeste, a? Pa za tebe je. Za mene nije. Pa jeste za tebe. Pukaj me. Sve radi što treba, sve zna što treba. To je deo posla. Čak i sada snimaš. Tako da si odlično u ovom i hvala ti puno. Sin te traži. Pa ne moram ga samo ja puštit. žene. Obožavam je. Ajde, sin. Idem je u toler celom ovom. Ok. Ljudi moji, dok je ona na WC-u, ja pripremam ljepilo. Samo ne znam gdje ima. Ima tu. To kasnije kad se naprave muške i ženski dijelovi, uzima se ljepilo. Da se namaže. I onda se stavi da se suši. Sad gledajte kaj sve treba. Zalijepilo. Treba nešto poput drveta. Ali tvrdog. Može ovo. Sad ću ja malo manje pričati. Daću gaz da se ovo što pre završi. Tako da ono objašnjavanje više biti neće. Bacamo se na posao malo brže sam. Donesi one kapi moje. Okej. E, ljudi moji dragi, nažalost nisam vam snimio sve do kraja, jer smo posle ovog prekida što ste videli, zalepili ragasto i onda nakon lepljenja ragastoa smo otišli da odmorimo. Ja sam pripremio dodatno materijal za krila i otišli smo da odmorimo, da spavamo, to je bilo 5 ujutru tada. Spavali smo jedno 2 sata bili, u 8 smo krenuli, nastavili da radimo, da bi već u 11 sati prozor ceo bio gotov. Kako prozor izgleda, vidjet ćete sliku posle ovog video zapisa kako je izgledao. Prozor je otišao za gospodina koji se inače bavi, ima firmu za ogromne agregate koji koštaju čak pa i do 250.000 evra. Izvozili su oni to, kaže, iz Afriku, iz ostalo. Gospodin je u svakom pogledu ispoštovao sve i čak je proveo jedno sat vremena tu sa mnom, zapratio me na Instagramu. Nije bilo nikakvog problema što se tiče isplate i ostalog. Prozor koji smo uradili otišao direktno za njega, u njegovo dvorište, gdje ima jedan veliki bazen i jednu drvenu, tako reći, kućicu koju je on namestio, gde je bio PVC prozor, gde je mnogo odstupalo od svega, pa taj drveni prozor koji smo supruga i ja namestili je popunio ceo izgled tog prelepog dvorišta koje ima. Tako da će ovom prilikom i da ga pozdravim i da se zahvalim Novaku koji je verovao nama na ovom projektu. Projekat je završen bio juče. Novac koji smo dobili smo potrošili na hranu, nešto smo dali majici Dima, čisto eto, i nama je ostalo još, ovdje imamo ovu plavu jednu, dobili smo ovako dve plave ove,
i jedno ono 2000 i taj posao koji smo radili je trajao nekih, uz ovo objašnjavanje i sve to, radili smo aktivno sigurno jedno 6-7 sati, dok kada ne bi snimali ove videe koje smo snimali, posao bi završili mnogo brže, ali nije poenta da se završi što je pre moguće, jer onda se mogu desiti neki propusti ili možda čak i povrede, ali s obzirom na iskustvo i obazrivost i sve ostalo koje što smo uzeli u obzir, bili smo vrlo pažljivi što se tiče posla. Jedino što, mada gospodin nije imao nikakav problem, rekao da je to sve super i da je mnogo zadovoljan, ja, kako da vam kažem, nikada nisam zadovoljan onime što uradim, jer znam da uvek može bolje. Tako da ono što bi ja na tom prozoru kao krajnje uradio još dodatno jeste bilo to da ga još jednom prešmirilam, znači još jednom ako je potrebno, ono čisto da bude perfektno koliko god je moguće, ali ovaj gospodin je došao, znači, u firmu, video i gledao je kako stavljamo staklo. Staklo sam ispred njega stavljao, lajsne sekao, samo smo ih priheftali jer će verovatno njegova supruga to da farba na kraju u neku tamnu boju. Onaj, i tako da otprilike to je to. Rekao sam, i videli ste video pre ovog, ovaj video traje već poduže. Nadam se da je bio donekle zanimljiv, bio tu i Krile koji je radio sa nama. Ovaj, i otprilike to bi bilo to. Mislio sam da ću snimiti na kraju i gospodin kad je došao i sve to, nisam u mogućnosti bio jer nemam svoj telefon. Promenio sam u poslednjih 6-7 meseci 5-6-7 telefona, koliko. Kao što znate, bio sam i ona četiri zida, ako me razumete, ko ne razume neka pita u komentaru šta to znači, ja ću vam objasniti. I baš zbog toga i zbog svega što se desilo, ja sam, verujem, sada već i disciplinovaniji i shvatio sam da, i to moram reći sad, shvatio sam da okolina u kojoj živim i gde živim, jeste problem. Shvatio sam da tamo gde sam bio i tu disciplinu koju sam imao od uvek u sebi mi je tamo mnogo pomogla, jer sam tamo, a pričat ću vam više od toga, tamo se ne gleda koliko godina imaš, nego koliko godina si bio tu, a ja sam uspeo za prvi put da budem i sobni na neko vreme, pri čemu i nisam bio zadovoljan tom funkcijom, jer tu morate biti sobni i komandovati sa 15 ljudi, a ja, s obzirom da sam došao tu na jako kratko vreme i da sam u to kratko vreme, i Bogu hvala, i ranije počeo da se odvikavam od razno raznih stvari, da bi se sad ujutru probudio sa suprugom pre mene, koja je namestila sendviče i čaj, skuvala, ovaj, promenuli apsolutno život za 360 stepeni. Početak tamo mi je bio najviše težak zbog svega toga što sam morao da ostavim i za sebe i da bacim vodu u kantu, što je bilo potrebno. Shvatio sam da nakon toga kada sam se vratio ovde, da sve to što mi je išlo na živce i sve to što se ovde dešava je ne zbog toga što sam ja nedisciplinovan ili loš čovjek, nego već zato što se ovde živeo način života koji je skroz suprotno toga, i mogu reći da sam donekle upoznao sebe i shvatio da ja, kakva sam osoba, je to da mora biti te discipline i da krevet mora biti spreman kao što jest i sad, sem što ima ovog crvenog na tamo što vidite, Krile ga je, ovaj, Krila tamo leži. Ovaj, radio sam tamo sve poslove koje su trebali i nisu trebali, jer sam hteo, jer sam očekivao da ću biti prebačen tamo u neke druge sobe i to, pa su me prijatelji učili, braće, i mogu vam reći da je bilo kao da sam bio opet u školi i da se vratimo na tu disciplinu. Shvatio sam da nisam ja taj koji je nedisciplinovan, nego sam shvatio da ljudi oko mene su neki takvi i da
Više me to i nervira, nego počeo sam da ih učim i oni vrlo dobro uče i hoće da nauče, što mi je mnogo drago. Jer da ne žele, onda ne bi tu bilo više ništa napred, a dodatno takođe starije moramo slušati i poštovati. Pa čak i kad nisu u pravu, u redu je, vi znate šta trebate sledeće da radite, nemojte se zamerati. Sve je bilo tamo kao jedna zadruga i mogu vam reći da u par trenutaka mi je bilo žao što odlazim i što ostavljam te ljude tamo, tako reći. Bilo mi je žao što ne mogu i oni poći sa mnom. I takođe moram da se zahvalim prvom sobnom koji me dočekao i pozdravim Jovana Pavlovića koji je jako, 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 jak, stabilan čovjek. Da kažem, jedan mudon, jedan gospodin. Jer kada je on izašao iz sobe, ja sam se osjećao manje sigurno. A dok je on bio tu, njegova strogoća dovodila ljude da imaju veliko strahopoštovanje i da svi izvršavaju svoje dužnosti i funkcije, da kada je on otišao, svi su mnogo opustili i mislili su da, sad možemo da radimo šta hoćemo. To je bio jedan karantin gde ima tu ljudi koji pričaju sami sa sobom i svašta nešto pričaju i kako će ovo i on uraditi nekome, sad vi spavate i to sve slušate, ovaj priča sa sobom, ovaj priča s... I nije to bilo toliko strašno jer ja sam prijateljstva stvarao sa svakim jednim tamo čovekom, što i nije najpametnije, ali najsigurnije sam se osjećao kad je bio taj čovek tu, jer je celu sobu držao u apsolutnom redu. Kada sam ja dobio mogućnost da budem sobni, hteo sam isto uraditi, ali sam znao da zbog toga će me se ljudi i tekako plašiti, morati da izvršavaju te dužnosti i ostalo. Da sam ja odmah u tom i momentu rekao i hteo da kažem, i kad sam bio obavešten pre nego što mi je ta dužnost bila prosleđena, hteo sam zatražiti da mi ne bude. Jer 15 dana jako malo da izbacite sve ono što ste ubacivali i da na kraju komandujete sa 15 ljudi. Što se mene tiče, evo sad vam kažem, i nije teško, moglo je biti vrlo lako, jer tu je potrebna strogoća, odlučnost, čvrsta ruka, što nije problem. Ali nisam hteo da ja budem taj koji je došao prvi put na samo 15 dana, neko će tu ostati godinu. Ja sam to hteo prepustiti odmah tom jednom, da kažem, najmlađem članu koji je već par puta tu i bio, da njemu to prepustim, što je na kraju bilo tako. I sve je to lepo i sve je to super. Hoću da kažem da je jako potrebno i da je bolje i najbolje biti oštar, čvrste ruke, i pokazivati silu, nego pokazivati i biti mlak i mekan, jer kada si takav i to, onda ništa nije dobro. Imali smo, ja kako sam tamo došao, automatski je sobni rekao da za dva glavna stola sedim ja i tu ostali sobni i njegovi ljudi lavovi, što bi se reklo. Dok ovi drugi ostali nisu smeli prići tim stolovima, dirati ih i šta ti ja znam. Želim puno da se zahvalim svima tamo koji su me naučili svemu tome što je bilo potrebno i spremili me za ostalo što smo očekivali da će na kraju biti, ali Bogu hvala, desilo se nešto sasvim drugačije i ja sam tu sada jesam. Obećao sam nešto što još nisam ispunio i s tim želim da kažem da sam u nemogućnosti, jer kako sam došao ovde, sačekala su me pisma neka, neki internet ugovori, raskid ugovora su radili i sad tu treba novca, treba sad za suprugu boravak
do četvrtog meseca moram na računu imati 1000 evra za to. Treba račun za struju da se plati isto nekih 300 evra. Zdravstveno osiguranje sam uspeo da sredim i za sebe i za suprugu koja je stranac. Državno osiguranje, za to ne moramo sad davati po 100 evra svake godine. Tako da, bukvalno za mesec dana mi moramo imati 1500 evra, dok od pola od toga na kraju ćemo moći da potrošimo ili vratimo kako god, jer je potrebno na računu imati taj iznos kako bi se boravak odobrio. Bogu hvala, imamo posla i u taj jedan dan što smo zaradili ti 12.000, ostalo je čisto ovo, da smo kupili hranu i ostalo, ali račune još ništa nismo platili. Nemam još ni telefon. Imao sam ga do nedavno, pa sam ga bukvalno dao za 20 evra. Jer mi nije bilo bitno, znao sam da ću uzeti novi, pa koristim tamo od supruge telefon za posao potrebno. Ali na kraju krajeva moram vam reći da je život prelep i da se vrlo malo možete. Tu je i šapica koju smo udomili, usvojili. Da. Počeo sam pivo malo da pijem kako bi se ugojio i moram da vam kažem, braće, da sam se ugojio 7 kila. Ne možete se, da se to sad vidi ovdje dok ja sedim i to ispred ove kamere, ali 7 kila sam se ugojio i još se gojimo, idemo dalje. Juče smo dali samo 1000 dinara na par lekova i onaj vitamina. Uzeli smo Beviplex vitamine i uzeo sam ove kapi za bolji san. Tako da, to je to. Pivo pijem iz razloga, eto, zato što je to, pivo i nije ništa strašno, vi nemojte piti ako ne. Pijem jednu kafu na dan. Ujutru kad sam se probudio, kao što sam rekao, odmah sam jeo i bilo puno čaj od jabuke, jeli se sendviči, imamo tamo skuvano bolognjezu s mesom, samo meso se klika, kao što sam rekao, ugojiću se, gojim se. Otprilike to je sve što mi treba i mnogo više što će doći, što planiramo. Bogu hvala što je sve tako kako je, Bože zdravlje, bit će svega. Plan je taj da sredimo kuću, da je obnovimo, da ne propadne, da za 3-4 godine otvorimo našu firmu, jer porez je velika. Nije ništa nestabilno i klimavo, ali moramo se pronaći svi tu da jesmo. I treba mi nekih još 15.000 da izvadim dozvolu za kola. Pa i kola nekada se uzmu ili poprave, M paket, tu što imamo kočkicu, treba i novi kombi da se uzme, treba svašta nešto se uradi. I Bogu hvala na prilici da iskusim kako može se vrlo malo i koliko znači, na primjer, jedna cigareta koju zapalim čisto radi reda, a ne zato što mi je potrebno, kao i ovo pivo, na primjer, i sve ostalo. Vitamine koje smo uzeli su one Beviplex i ove kapi koje su 250 dinara i uglavnom služe, neću da vam govorim koje su, legalne su. Nekog može da tera na mafiju, ove dijetarski proizvod, sad ću vam pokazati. Može se ubacivati u jelo, pomaže za san, na primjer. Pomaže za san, ali ako ste takvog tipa organizma, može da služi i da ne spavate. Tako da, ja to ne koristim da ne spavam, već čisto da se fokusiram na posao i da izvršim sve svoje funkcije i dužnosti. Na kraju legnem da spavam, budim se u 5 ujutru već iz navike, a ležem da spavam u 8-9, što je odlično i neki najlepši osjećaj kada legneš sa dragom osobom u krevet da spavaš. Vidite, Krila je umoran, on spavao, ništa, radio sa nama,
isto toliko dugo koliko i mi, Maca tu sa mnom, imamo još posla i nadam se da će još posla doći. Ja vas za sad pozdravljam, do sljedećeg klipa se vidimo, ako želite šerajte ovaj video, a za priču zbog čega sam tamo bio stigao, šta sam radio i ostalo, bit će video. Imam još, moram otići još kod, još jednom kod sudije, u tužilaštvo, vidjet ćete i to, šta se desilo, malo, nisam spavao tri dana, nisam spavao, bio sam gladan, umoran, mokar i malo sam remetio rad službenih lica na način na koji nije prouzrokovana nikakva šteta, već sam učinio jednu glupost da u bukvalnom smislu da se ni ne sjećam šta sam radio, samo sećam da sam rekao sebi Aleksandar, gdje trčiš, gdje bežiš, i samo sam se bacio dole, tako da ćemo ostati na tome. A šta je sve dovelo do toga, vidjet ćete, to je bilo ukratko, tako mogu da kažem, jedno maltretiranje mene i onda čovjek pukne i uradi neku glupost, ali trebate da imate pamet u glavi da nikada ne dozvolite sebi tako nešto. A do tada, dok ne stignemo do te teme, čujemo se, vidimo se, živi bili braćo moja, pa do sljedećeg videa, ljubi vas dolar tamo da niko nije, ćao!